Pa ne sviđa se meni, ja nisam pušač. Znam da nargila nije čist duvan, da se meša sa onom nekom melasom, nekim kao ukusima i to, ali ja sam baš protivnik pušenja, ja zalažem se za zdrav život i to, tako da ne sviđa mi se nargila. Mislim, ima tih nekih lepih lokala u Beogradu gdje to ima devojaka puno i to, i možda vredi eto otići da se vidi kakva je atmosfera, kakve su devojke, gdje se puše te nargile, ali ja lično bi seo više tamo eto da malo izblejim, nego samu nargilu da pušim, jer sam baš nepušač i protivnik pušenja, a druga stvar, smeta mi dim, pošto sam nepušač, tako da nisam za nargile. Mada eto, sve više omladine stvarno popularizuje to i govori kako to uopšte nije štetno, kao zabavno Pa je. dobro, problem je drugi, a sama nargila mislim da nije toliko štetna, mada imam nargila u sebi nešto vode, valjda vi unosite i nije to baš s drugog aspekta, ne sa aspekta nikotina sam čitao, nego s nekog drugog aspekta nije dobro za pluća jer unosite neku vlažnost u pluća, ali nebitno. Pa uglavnom dobar deo tih ljudi koji puše nargile su uglavnom vikend pušači. Ljudi, ili pravi pušači ili ljudi koji zapale kada izađu. Međutim, kad smo kod samog pušenja, Srbija ima jedan veliki problem, a to je Srbija ima jedan od najvećih procenata pušača u Evropi. I druga stvar, Srbija je jedna od retkih država gde je pušenje dozvoljeno u kafići. Jedan retkih država u Evropi. Svugde gde odete po Evropi je zabranjeno pušenje po kafićima. Uđete u kafić, ono nema dima, nema ničega. Tako da to je stvar na kojem treba poraditi, a nargila je samo jedan trend koji tu postoji. Više mi brine pravo pušenje.